Dobrodošli u još jednu epizodu serijala Lovci na talente. Ja sam Nikola Đota Milošević, lovac na talente i u današnjem serijalu uz pomoć svojih eksperata. A to su doktor profesor magistar Krastavac, član Filharmonije broj 1, filharmoničar na svet. On će i u ovoj epizodi biti sa moje leve strane, a sa moje desne strane bit će neko ko je idol mladih. A to je MC Proje, opet i u ovoj epizodi sa moje desne strane. U prošloj epizodi mogli ste da vidite dva velika talenta. Ukoliko niste, dole u deskripciji imat ćete i link tog videa da pogledate dva talenta koji su oduševila Balkana. Sada dole u komentarima predložite i neki novi talent, neki novi lik i neko novo ime. Jer milion glava mnogo bolje razmišlja nego ovih 600 ovdje. Tako da pomozite nam da ovaj serijal bude još bolji i napišite nam šta biste to vi ovdje promenili. A da ne dužimo više, najbolji serijal upravo počinje. Dobar dan, ja sam Leo Kyokushinkai, poznati tiktoker. Spustite dečku mikrofon, molim vas. Profesionalni tiktoker. Mali je nizak. Nije problem u njegovoj visini, problem je što je mikrofon previše visok. Ali je malo mali. Iz Paris Saint-Germaina. Dobar dan, poštovani na publikom. Danas ću vam predstaviti TikTok, novi trend modni na modnoj sceni u muzičkoj industriji. Dečko je malo nervozno, tako mi se čini. Jasno, treba da se opet ima tremu. Nemojte da dečko je skoro. Počet ćemo iz performansa koji je standardan kad mi učimo, pošto imam školu TikToka tamo u Paris Saint-Germainu. To je kod Subotice. Paris Saint-Germain kod Subotice, šta je on dečko? Zaboga, dečko se potpuno... Nije kod Subotice, Kikinda. Molim vas, gospodine Proje, ja mislim Kikinda. Mi imamo u školu i kad počinjemo tek prvi koji se uči, ovo zovemo za muvanje. Ako ste muško, ako ste za žensko, za ples. On se zove When I Pop Drop Rap. Full time TikToker, držim školu TikTok. Već 2,5 mjeseca. 180.000 polaznika, samo iz mog rada. Dobro, momče, objasni nam malo Putino su to, pošto jel te, evo ja sam stariji, i objasni mi malo šta je taj TikTok, kakav je to, je li to modni brend, je li to neka muzika, šta je, o čemu se radi? Ma ja mislim bre da je neka aplikacija, budale bre, ono, ko ona Instagram i YouTube, znaš oni što se imaju? Ne pratim, zaista, ne pratim. Može me sad čovjek Projo, ti znaš, ti si u toj branži. Ne znam ja, novine su okej sve. Ako ne znate, to je znači što ste vi stariji. Sada, znači, TikTok vam je ultra aplikacija, popularna, mi tu sad sastanemo se zajedno. I ovako ja dođem ispred prodavnice drugaru, when I chop, rap, tap, lap, znaš, mi se tako razumemo. Mi se razumemo kroz pokret, još ti ne moram pričati s njim. Dođem, desi brate, to je nekada bilo desi brate, sada je samo... I on kao, je isto ja. I, razumeš? Kao što vidite, ovaj nam je došao sa TikTokom. Kako se zoveš ti uopće? Leo Kyokushinkai! Kakav Kyokushinkai? Kako je to ime? Zamislite? Nekad je bilo povezano sa TikTokom. Čuto, stara, drevna igra. Ja sam samo htio da ispričam jedan dan TikTokera. Vi mislite da je lako. Ja sam kupio ljubimca samo da bi imao za TikTok. Nit volim kerove, nit mačke. Samo ga kupio, tamo ima lajkova. Razumeš, ja ga uvatim. Nemojte ovo na televiziju, samo ovo za žiri. Ne snima se. E, sad snimajte. Imam ja kera malog, presladak je. Snimam ga stalno za TikTok. Zapratite me na TikToku i to. TikTok. Tok. Molim vas, ja stvarno ne mogu više. Ja pratim. Izvolite. Izvolite. Pokažite na svoj performans. Prva koreografija koju učimo u našoj školi zove se When I Pop Drop Dup. When I pop, drop, tap, lap, da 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 na na. When I drop, tap, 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 na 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 na. E sad, ovo vam nije tradicionalni izvorni TikTok, zato što izvorni TikTok ne uključuje noge. Ovo nam je od prošlog mjeseca novi, kad smo imali konferenciju TikTokera u Sjedinjenim Američkim Emiratima. Mi smo se dogovorili da sad ubacimo novi freestyle TikTok koji donosi noge. I sad onda idemo. Pop, drop, lap, ta na na na. A tradicionalno to isto izvadimo ovako. Izvorno. Tap, drop, lap, da na na. Razumete? Ali to vam je više folklorni hit TikTok. Razumete? Ja ne znam kako su ga pustili na binu jer mi imamo prvi deo takmičenja, pa onda imamo takmičenje koje se snima. Razumete? Za drugu koreografiju želeo bih pozovem MC Proju ako može da se priključi ovdje. Da se naučim. Naravno. Dvor se luda zove pomoćnik. Ajde. Ajde Proju, izvoli. Ovo momak stiže. Pa kakav je ovo? Šta je s nastupom? Fenomenalno izgleda, sve pohvala od mene, fenomenalno. Projo, ja poštujem vaš rad, iako ste... Ajde, mali, da završavam.
Lako bre. Žuri. Čovječe, ja se bavim TikTokom, ti se baviš nečim što nije bitno. Kenci Proja, lagana koreografica za tebe i mene, za mnogo lajkova na TikToku. Ajde, ajde, možda ajde, da snimio? Da imamo za TikTok. Ja znam da vi krastavče ne volite ovakav vid performansa, ali vidite tu visinu od nje. Ovo nije uopšte znači, moja branša, ja se ovdje ne... Vidite, vidite te tetovaže, znači, vi to možda mislite da je to crtanje po telu, ali... Ajde, ajde, evo, evo. Dečko, ajde, evo, požuri. Vidi, postavi na moj TikTok signal, značite Leo Kyokushinkai. O, kad na. O, na. Vidite, ne vidite njega, vidite kako on udara patiku o patiku, da ne kažem papuču o pačoti patiku sa ovim našim kontestantom. Možem što da kažem, ako je to sada moderno, neka bude to tako, meni se ovo dopada, ja ne znam što da ne kažem. O, na. Probao vaše naoče. Vrhunski, ja bih voleo da mogu da vas potpišem sada. Ja znam da imate menadžera, ali ja znam. Ali ovo je meni bilo vrhunsko. Ne, ja sam dobro. I zvukli ste dečko nastup. Dečku ste nastup. Ja volim ljudi da pomožem. Ovo je serijal Lovci na talente. Ja talent kod tebe dečko ne vidim. Ja ne znam šta ti dečko radiš na internetu, što se ne uhvatiš motike. Znači uzmi lopatu, motiku, radi nešto korisno. Nešto društveno korisno, očigledno totalno nepotrebno. On ima telefon, sad se snima i stavlja tu na TikTok, Instagram, YouTube, MySpace, molim vas. Uz dužno poštovanje. Ja sam jutros od doručka, gibanicu sam jeo, od doručka sam do sad snimio 29 koreografija TikToka. I mislite da je lako? Pa je lakše meni da uzmem ja motiku i odem da riljam tamo ašov. Ali ajde 29 koreografija, zapamtiš svaku. Za svaku drugi outfit, drugo kuće, od komšije sam kera pozemljivo da bi bili ja oslađeni. Ja sam kolega, ali ja sam presrećen zbog ovog malo. Ja bih mu dao da. Hvala. Samo malo, sljedeći put, onaj treći udarac nogom. Treći udarac nogom ti fali i to je to. Hvala. Mladiću, ja zaista ne znam šta ti kažem. Jasno je da ti imaš talenta, tu se nešto dešava, ja vidim da si ti srećan dok ti to radiš, ali lično meni, a ja sam u žiriju, meni se to ne dopada. Ne. I od mene, neću da dužim, imaš jedno veliko ne. Kloni tu kosu! I seci kosu pa mi pričaj nešto! I seci kosu! Poštovanje. Ajde mama, kaži nam. Ko si, šta si, odakle dolaziš? Po Stajningu ne bi rekao iz prestonica, dobro? Ja sam Ludi Olja. Dolazim iz malog grada Rudu. Ja ću pričam fori. A čime se baviš? Čuvam parking. A bre, ovom ne bi dao da mi čuvam, bre. Da mi čuvam. Pertlu. Da mi čuvam. Ili možda evojka? Imam. Zove se Milka. Mnogo se volim. Ajde, šta si nam pripremio za danas? Imam jednu foru, dobro. Znaš zašto Ajkula nema ove rogove? Zašto? Koji će? Bre, ovo nama treba, bre, ovo nama, ovo ti je, bre, da bre, vidi ga. Ovo je genijal, ovo je genijal. Ne, njega pare neće iskvariti, bre, ovo nam treba, bre. Mam još jednu. Znaš šta kornjača ne može kad se ogrene na lijeđa? Ne može da veruje. Kao bli tu kornjača, neđemo. Ne, ovaj stand-up, komedija odmah, ne, je. Cirkus! A još neku šalu pripremljenu, nema ti. Nijem. I to je to, dve šale i to je to. Ja sam mislio ću proći. Šta ćeš ako proćiš u drugom delu? A pa smislit ću u autobusu iz Ruda do ovdje nove tri fore. Čekaj. A mogu opravdeš? Daj da čujemo, molim te, daj da čujemo i tu ulep pesmu. Ulep sam i ver, molim vas da čujemo, molim. E, da čujemo i pesmu. A znam onog Rokića, s kim si me noćaš varala, lažeš da nisi. Dalje nešto. I to je to? Gotovo. Samo sam to čuo na radio, puštaj vozač. Smo išli, malo išlo nam tranzistoru u urešku. Au, ljudi, pa ovo ti je bre za djecu od 7 pa do 77 godina. Ja nemam ništa da dodam, sem jednog velikog da. Hvala, cijel grad Rudo živi zahvala tebi, gospodin Đota, da će biti jako spred Đota. Jel mogu da idem? Ne još, bre, čekaj da glasaju ostali. Aha, čekaj, još ostao. Kralju moj. Ti će jemši Bojan, a šta ti radiš? Bojan.
Tako, proje. Babi, ja proju u autobusu me čeka majka poslala sa mnom. Znači, od moje milke, djevojke, mama ima kravu. Krava da mlijeko, napravimo šir. I u širu je proja, znači bomba. Kad dođeš će kod mene u rudo, moj probate to. Puca. Da, nemam komentara više. Svaka čast. O, gospodine Krašćevac, vi igrali ste se malo s Teslom, ste dirali malo, ja vidite, bav ja frizerku tamo možda ću napraviti, vidim bombonca budeš. Fenomenalni ste, vaš nastup, vaš styling, to je fenomenalno. Samo mogu da kažem, ja sam, impresionirali ste me, svaka vama čast, od mene najveće da večera. O, hvala vam puno. Zvanično možemo da vam kažemo da ste prva osoba sa 3 da koja je prošla sljedeći put. Hvala, pozdrav, pozdravimo sutra. Veliki aplauz za sve takmičare koji su bili u ovoj epizodi i za sve one koji će se tek pojaviti ovdje. Ljudi moji, kraj još jedne epizode serijala Lovci na talent. Ako još uvijek niste, odvalite to subscribe dugme i ne propustite ostale klipove koje izbacujemo, a petkom u 18 sati znate već šta ide. Ljudi moji, mi se sa novim videom vidimo već za 2 dana, a Lovac na talente vraća se u petak. Dakle, budite dobri, naporno trenirajte i pazite da neko ne ulovi vaš talent. Dobro je da neko ulovi vaš talent, ali neko kao mi, to baš i nije dobro. Budite dobri i naporno trenirajte. Pozdrav!